Potvrdio ono što je Anabela ispričala za crnim stolom. Bivši zadrugar i prijatelj aktuelne učesnice zadruge, pevačice Anabela Atija, Smirko Gavrić, pred kamerama emisije premijera Weekend Special progovorio je o nasilju koje ona trpela tokom braka sa Gagijem Đoganijem. Naime, sam Mirko prisustvovao je sceni koju je Anabela opisala za drugarima. Bio sam prisutan kada se to desilo. Ništa nije slutilo da će se desiti to što se desilo. On je išao 180 km na sat i ja sam ga molio da uspori jer koncert bez nas svakako ne može da počne. Anabela mu je rekla, ajde Gagi ne zezaj dečka, vidiš da mu nije prijetno. On je nju onda opsovao, ona mu je odgovorila, a on je parkirao auto sa strane, izašao iz kola i ja sam odmah zaključao onaj taster bravo, međutim on je insistirao da se auto otključa, a ja nisam hteo. Anabela je otključala auto, on je ušao pozadi, desilo se šta se desilo. Ja sam pritekao u pomoć i dok sam njega skidao s nje, ja sam primio nekoliko udaraca. On je mene tada bacio, ja sam pao dole, a Anabela je bacio na ogradu. Bila je neka žičana ograda tu sa strane kod autoputa, rekao je Mirko emisiji premijera Weekend Special i dodao. Anabela i ja smo posle toga vratili kod mene, nismo ni otišli u Makedoniju. Moja majka je savjetovala Anabelu da ode u policiju i prijavi nasilje, ali ona nije želela zbog dece.